Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Veliki pozdrav za sve vas. Dok publika koja željno očekuje da vidi se Harry i Amana sretne, uvijek se desi neki problem među ova dva zaljubljena para. Negativnosti nikad kraja. Da li će Seher napustiti Amana? Da, Seher će napustiti Amana. Ali ovo razdvajanje neće dugo trajati. Jer Seher i Aman se zaista jako voli. Zato njihovo razdvajanje neće dugo trajati. Amanova sumnja u Seher i njegova ljubomora. Seher je sama kriva za to, jer je pravila sumljive pokrete. Seher je to i sama rekla da se osjeća zbunjeno. Shvatit će da je tu pogriješila. Džananov plan za Fikreta pada u vodu. Kada se pojavi Fikret, tada će znati da Fikret neće ništa učiniti. To će i natjerati da druge planove provede u djelo. S druge strane, ni Zuhal neće biti besposlena. U pravu je što sumnja na Džanana, ali nikada neće moći da dobije neke dokaze. Ali ona će se pretvarati da ima te neke dokaze. Seher i Aman će doživjeti nesreću. Aman i Seher će se svađati. Kao i svakom braku, imat će manje svađe. Aman će joj reći da uđe u auto, ali Seher ne želi. U jednom trenutku, kada Seher bude krenula, auto će ići prema njoj. I da je ne bi udarilo auto, Aman će gurnuti i auto će udariti njega. Seher će kriviti sebe zbog ove nezgode. Veliki pozdrav!